Na desetine tona humanitarne pomoći prikupili su studenti Novosadskog medicinskog fakulteta u proteklih nekoliko dana. Do sada je poslato nekoliko šlepera, ali bez obzira na izuzetan doprinos, akcija ne jenjava. Nekoliko stotina tona pomoć je sigurno prikupljeno. Sve ovde što je prikupljano odmah je slato direktno za ugrožena područja, pre svega petak i subotu punili smo Crveni krst depo na Petrovaradinu. Janjić je dodao da se volonteri svakodnevno javljaju te da su humanost pokazali gotovo svi polaznici te obrazovne ustanove. Svi u ovoj akciji, svi su raspoređeni, nema ljudi koji ne rade ništa. U ovih proteklih 6 dana ovde je prošlo, ne znam ja sam koliko stotina volontera. Ljudi sami dolaze, pitaju šta treba da se radi, odmah prijanjuju na posao. Trudimo se svima da pomognemo. Sve najbolje ćemo dati od sebe. Ovo je tek prvi dan da sam došla da pomognem, ali baš mi je drago da sam uspela da se priključim akciji. Sa platoa medicinskog fakulteta upućeno je do sada na desetine tona pomoći. Nekoliko kamiona je upućeno ka življu u gradovima i naseljenim mestima na najkritičnijim lokacijama u Srbiji, s tim da je izvesna količina pomoći poslata i na stradalima u Bosni i Hercegovini. Podsjetimo, građani pakete sa konzerviranom hranom, flaširanom vodom, higijenom i hranom za decu mogu dostaviti volonterima medicinskog fakulteta ispred zgrade te ustanove u Hajduk Veljkovoj ulici u periodu od 7 časova do 22 sata.